Šta su kalorije? Pa kalorije je nešto što je, na primjer, u vodu ima kalorija. Kalorije u vodi. Kalorija, da. Ako ne sipaju onaj, Ne hlor, baka, kalorije. ne znam šta je to. Kalorije su ti energija koju dobijaš iz hrane. Ako uneseš više kalorija nego što bi trebalo, a ne potrošiš tu energiju, ta energija ide u stomak, butine i telo čuva za crne dane, ako se ne potroši. Aha, kalorije. Tako da to ima u hrani. A da li znaš šta su proteini? Ne znam. Proteini su u hrani i oni su zasluženi za to da ti čuvaju mišiće, da se lakše krećeš, da si posle takve hrane sita i da si manje gladna. Ne znam ja to ništa. Pa zato smo se i nagojili, zato što nismo dovoljno znali šta i kako. Isfali malo slatkiši. Falu mi. Sad ću da ti napravim zdrav Falu mi. kolač. Znaš kako mi padne želja, pa onda tu imam Milin krem i onda uzmem malo krema da me mine. Ja ću sad tebi da napravim japanski cheesecake koji je pun proteina i nema mnogo kalorija. I slatko je. I sad ćeš vidiš kako ide. Baš je lepo. Ocena? 10. Baš je lepo. I osvežite.